Problem je što su svu vodu, znači od gornji deo skupili, uputili na jedno mesto. Mesto da je razuđenost. Pa da, da, dobro. A kao što je bilo ranije? Ranije smo vodovodili. A je ovde iskopano, pa tako uvaljeno ili tu baš? To deluje mi odjednom kao rupa neka. A rupa je ovo, pa vidite. Vidite sami, ne mogu da... Pa vidi se da je nivo drugačiji od ove šahte. Jeste, da, drugačiji. Sve li su je sad tu tako? Pitaću ja ovoga Rančića, on je... To nije bilo ovo. Evo da vidite dole iz da se... gradu, sve je odnelo da vidite ljudi gde ulaze. Eno, imaju... Gde? Ajde to da vidim. Ajde. Dušice, vi imate kameru? Da. E pa pošaljite mi to što je kamera snimila. Evo, poslaću vam da vidite odakle, kad je počela pada kiša, kako je voda krenula odavde. Ne, ali evo, ono se vidi tu da je udubljenje. Jer bilo ranije tako udubljenje? Nije. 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 Pa nije. Nije. Sad. Visina bila kamera. Nije, ni visina, nije ni visina bila toliko. Ali znači, gledaj, problem je što je sva voda, znači, možda unazad 500-700 metara od sve ulice skupljena i dovedena ovamo. I s ove strane. Čekajte, i sad, ova bujica, gde je išla tamo? Pravo dole u zgradi sve. Evo, možete vidjeti gde je onaj šljunak dole. Vidite dole da vidite šta je. Možete vidjeti. Pa i vama ova betonska ograda sve je odronjena. Pa da. Pa nije samo betonska ograda, nego nam je i škarpa pukla. I voda nam ulazi dole. Evo, ono se vidi gde je mokro. Evo, pogledajte da vidite. A vi ste ovo zidali? Mi smo to sami zidali. Da, da, da. To nisu oni radili. Da obezbedite. Da, ali nisu sad kad smo hteli da im kažemo da poprave to zbog puta, da ne bi se odronilo, da ne bi padlo, neće kaži. I sad ova uličica, znači ovaj su kak, 42 godine je postoje, evo sad su ga oni izbrisali, ne interesuje. I pod kojom se ulicom vodite vi? Dobrodolska. Dobrodolska. Da. A ovo ranije bilo? Sve je Dobrodolska. Sve je Dobrodolska. Pa svi ovi vamo sokaci vidite li da su uradili. Ne tražimo da ga grebamo. Dobro, ako je bila ulica, šta će onda one terabije ono tamo? Šta će ovaj stup? Tu je bilo lepo. A to je sokak, da. Lepa ulica, kako god. Prvo smo mi naseljeni, pa svi ostali. Prvo smo mi naseljeni, pa svi ostali. Pa sad manje više. Da. Pa dobro, sve je vaš. Evo, vidiš dok te htjela da uđe ovamo. Pa a tu, je li ulazila? Pa jeste, to je moja majka juče grebla tu da ne bi ušla unutra. U najgolemu vodu sam grebla tu da joj grebem da ne bi voda ušla unutra. To može tamo da ulazi? Pa ide direktno tamo. Pa ide na dole u njih plac. Ja, Bože. Ovo je napravi ograd. Evo, sin je juče samo iskočio, stavio dasku da ne ide šljunak u plac. Da, on stavio dasku. Bilo unutra. Evo vidite koliko je naslaga tu.